Želim reći što se tiče moje knjige, dakle mog rada, da je malo ovako obimnija studija, sastoji se od različitih poglavlja. Dakle, može se ovako poglavlja kada se na prvi pogled izgleda da nisu onako povezane, međutim svaka od tih poglavlja ima neku svoju tematiku i jedna se na drugu nadovezuje, počevši od nekih elementarnih, dakle stvari terminoloških, etimoloških, preko istorije, preko migracije, sociologije, krvne osvode, dakle do islamizacije i jednostavno želio sam Albance koji da živi dakle, na ovom prostoru Makedonije, ali i Balkana, predstaviti iz jednog malo drugačijeg ugla, možda nama ne tako tipičan, možda nama malo stran, ali opet to su ljudi, naše komšije koji žive s nama, ali mi o njima malo slabo znamo i jednostavno možda nekad trebamo učiti od naših komšija. Recite mi, hoćete li uspjeti da razbijete neku predrasudu ovom knjigom? Znate kako predrasudu se teško razbije, mogu pokušati, ali ako svi zajedno radimo, možda i uspijemo razbijeti predrasudu. Šta kažete u vašoj knjizi? Kakvi su naši komšije? Znate kako, morate ipak živjeti s nekima, morate se družiti s njima, morate im verovati, jednostavno morate vi biti korektni prema njima. Tako da, kako se ono kaže, jednostavno ne postoje dobre i loše nacije, samo dobre i loše ljudi. Prema tome, tako jednostavno naše komšije možemo ih tako podeliti na dobre i na loše ljudi. Koliko ste dugo radili na ovoj knjizi? Knjigu sam radio 5 godina. 5 godina? Ko vam je sve pomogao? Uglavnom sam, dosta sam sam radio, ali moram naravno za veliku zahvalnost za neke prijatelje u Makedoniji, dakle, kojih su jedni i drugi, da kažem, vere. I svakako bih pohvalio moje dragi prijatelji iz Univerzitetske biblioteke u Nišu, koji su zaista izrazili susret u mnogim prilikama i situacijama.